Na početku svake mamazijane imamo neki poseban uvod za naše uglavnom slične srodne teme, ali ovog puta sam previše iscrpljena ja kao i svi roditelji školske dece koji jedva čekaju da počne letnji raspust. Ovo govorim zato što je naša današnja gošća pre svega umetnica, a onda i mama, koja je, pa kako bih rekla, mislim da će ovaj studio onako da osvetli svojom vedrinom, večitim osmehom i energijom, koju nadam se da će preneti malo na mene i na sve nas koji ćete biti uz ovu epizodu do kraja. I to je, čini mi se, jedan od najvažnijih razloga zašto je danas sa mnom i sa nama, da nam malo podigne raspoloženje. Verujem da će nas i ona kao mama jednog školskog deteta, jednog dečaka, donekle bar razumeti. Sa nama je Tijana Dapčević, sad mnogi bi rekli pevačica, kao što sam ja rekla pre snimanja, ali evo da kažem, izvođač radova kulturi, ti si rekao da te tako predstavim, pa ti si jedna svestrana umetnica, glumiš u mjuziklima, malo čas smo isto govorili o tome pre snimanja, ali opet publika te najviše zna kao muzičara i kao pevačica. Iako sam te ja pozvala ovde, izvini, kao mamu jednog Vuka. Da, hvala ti, Ana, da bolje te našla, hvala ti što si me pozvala. Inače sam veliki fan tvog podcasta Mamazijanije. Da li to ima nekakve veze sa Papazijanijom? Tako je krenulo. Dobro, pošto redko ko zna. Neko je rekao Papazijanija kad smo brainstormovali o nazivu i onda je bilo Papazijanija, Mamazijanija. Pošto su uglavnom mame, ali bilo je i tata. Gostovale su i tate, pričali smo o tatama, pominjemo. Da, redko ko zna za termin Papazijanija. Mi smo to koristili onoliko kad smo bile mali, Tamara i ja, to sam bilo u fazonu da je moja mama izmislila taj termin, kao što je recimo papazijanija, sve odjednom, a Makedonci imaju izraz turlitava, postoji tako i jelo između ostalog, makedonsko jelo, turlitava. Pa to je kad se pomeš. Sve, da. All together now. Da, skoro smo imali epizodu gde je gošća pričala baš o tome. Papazijanija kao čorba, recimo, u koju ubaciš sve što imaš. Da, kao bosanski lonac. Da. Jel se ti pronalaziš u ovoj moji priči, ovo kraj škole i to? Vuk je sad u srednjoj školi, o tako? Da, on sad završava prvu godinu srednje muzičke gimnazije, Josip Slovenski. I baš je danas imao ispit iz solfeđa, juče imao ispit iz harmonije. Sutra ima ispit usmeni iz harmonije, tako da eto to preživljavamo ovih dana, jedva čekamo da dođe petak i idemo na more. Ćao, to svi čekaju, a malo čas si isto pomenula kad smo pričali nešto o Vuku da je dosta samostalan, jel to znači da ti ne moraš mnogo da se baviš njegovom školom? Jedino čime se ne moram da se bavim njegovom školom, osim kad ima neki problem vezano za solfeđo ili pošto sam istu školu završila, pa onda kaže, čekaj malo sad, fizdur, ja ga inače zovem pizdur, pošto ima gomilu onih povisilica. Koliko to povisilice ima? Rekao, Dapčeću, znaš, kad sam ja išla u školu, brate, ne sećam se kad sam nešto, znaš, čitala da odsviram nešto, čitala notno pismo, tako da stvarno ne znam, googlaj, brate, ili pitaj profesor, pitaj učiteljicu. Tako da jedino tu imam, tu uletim i momenat kad treba da se budi ujutru, mislim, to je još uvek borba. To je sad u adolescenskom periodu uvek. Da, ja mislim, je veći problem nego kad su bili mali. Da, apsolutno. Ste kasnije ležu. Da, i spavalice na majku, ljubi ga majka, mislim, mora da spava. Ako ne spava 8-9 sati, nije normalan. Tako da jedino gde ulećemo i Milan i ja je to buđenje ujutru. Sam nema šanse da ustane. Ali dobro, mislim, to je potpuno... Mislim, u odnosu na sve ostalo, na sve njegove ostale obaveze koje završava, takav je, on je tako satkano, još kad je bio mali, još kad je krenuo u školu, sam je naučio da kad dođe iz škole, odmah se uđe u operu se ruke, opere se lice,
svaki put kad se dođe s polja, opere ruke, opere lice i onda odmah ode u sobu, završi sve obaveze koje ima, to domaći, drž, ne daj, i onda šta ima da se jede. I tako. Pa to je potpuno savršeno. Tako da, da opominjete za te sitni, za te, mislim, svakodnevne, znaš kako, imali smo sreću, rituale koji su, treba svima da idu ono po mehanizmu. Da, imali smo sreću, imali smo sreću da smo imali divnu učiteljicu od prvog do petog razreda osnovne, divna Tanja Pop, Tatjana Popivoda, iz osnovne škole Karađorđe na Voždovcu, koja je, mu je usadila, eto, naravno, pored toga što smo se Milan i ja od samog njegovog ono rođenja bavili 24-7 s njim, mislim, pa sve do dana današnjeg, imali smo sreću da mu je Tanja, eto, usadila i te razne obaveze i sve to što je vezano i za školu i za tako da smo imali sreću da smo naleteli na Tatjanu i sa kojom Vuk i dan danas komunicira i dešava se da vrlo često ode da poseti svoju učiteljicu s kojom je, eto, prve korake školske. To je ono koliko ljudi ne kapiraju zašto je važna učiteljici ili učitelj. I te kako je važno učiteljici. Ne samo zbog učenja slova, brojeva. Ne. Znači, Tanja ga je naučila mnogo čemu. Tako da smo stvarno imali veliku, veliku sreću što smo naleteli na nju kao na, eto, učitelja. Pa kasnije i njegova razredna, divna njegova nastavnica iz fizičkog, sa kojom je i dalje u kontaktu, i dalje smo u kontaktu, čujemo se redovno, tako da smo, eto, imali smo sreću sa tom osnovnom školom, ali je mnogo bitna stavka, nisu samo učitelji i nastavnici tu, mislim, treba se baviti s decom, ja to stalno ponavljam, živim u takvom brzom vremenu gde, nažalost, roditelji moraju da rade po 2-3 posla da bi prehranili porodicu, da li je to dvočlana, tročlana, četvoročlana porodica, i nažalost nemaju toliko vremena da se bave svojim decom, a to je od vitalnog značaja, jer ono što se postavi na noge od samog starta kad dete krene da priča i da sve za... Mislim, ja sad pametujem, ali je, mislim, to je toliko bitno da vam se ne olupa o glavu u tom adolescenskom periodu, da vam se ne olupa o glavu, to niste se bavili s decom, bavio se TikTok, Instagram i razni ti neke razne te društvene mreže, i onda vam se olupa, vama kao roditelju se olupa o glavu i detetu, a vama pogotovo, tako da se moramo baviti s decom 24/7, da, i kad nisu s nama, mi se s njima bavimo. Jeste. Vreme nekako brzo prođe, oni porastu, i onda ako je nešto krenulo po zlu ili skrenuli s puta, kad se ovo desilo, kako? Juče se rodio, bukvalno se juče rodio. Jeste. A danas sam upisan u telefon kao ženska roditeljska figura. Je li to stvarno? Da. A ima ženska i muška? Sam ženska roditeljska figura, a otac je upisan kao ćale. Aha. Ali to je kad se naljuti, tako me onda zvanično upiše, da, tako, onda zvanično, a kad je sve okej, onda sam majka. A i tako me zove, majka. A ne zovete ženska roditeljska figura? Ne. Kad je ljut, onda je u fazonu, budi ljubazni, napusti prostoriju, dislociraj se. Dobro, pa fin, lepo je vas pitam. Da. Ne viče, ne lupa vratima. Ne. Taj problem nemam, to nemamo. Da. Ali dati do znanja da je ljuti, kakva je situacija, to je to. Pa dobro, da. Razgovaramo, imam tu sreću, i Milan i ja, što je Vuk ekstrovert. Vuk je dete od malena je takav bio, da je o svemu razgovarao. I kad dođe iz vrtića, onda prepriča šta se desilo u vrtiću, kad dođe iz škole kasnije, pa pošto sam, ja mislim da sam to kod tebe u tvom podcastu, ne znam koji je stručno lice bilo neko u pitanju vezano za dečiju psihologiju, i pričao je na temu kako otvoriti decu, kako od introverta
preusmeriti da bude ekstrovert. Razgovarajte s decom, pričajte kako ste proveli dan, znači kako vam je bilo na poslu, da li ste bili na pijaci, da li ste bili na, vi imate, onda sam ja razmišljala, pa rekao, ja imam vrlo interesantan posao kao i Milanov, kao i Vukov otac Milan, i onda mu prepričam šta mi se desilo u toku dana, znaš, onda on ispriča. Tako da imamo sreću, Bogu hvala, što je takav, o svemu voli da razgovara. I kada je bio mali, sveću si moje 5 godina, sam rekao, ja više ne mogu, 5 godina, ja ne mogu da živim više u ovoj zemlji, idem da sadim negde u nekom inostranstvu neku čokoladu. Ja, mene sve zanima, mama, i to me nervira. Ljubi ga, majka, rekao, sve ga zanima, to sam ja... Kako ja si imala, to zapamtila, bravo. Pa ne, nego ja sam morala da zapisujem, on je takve bisere imao, i to stalno pričam mladim mamama, mojim drugaricama, zapisujte, to su biseri. Idem li u inostranstvo da sadim neku čokoladu, mislim. Pa onda, ja to stalno prepričam, već sam postala dosadna sa tom pričom, kad je isto tako u tom uzrastu negde, imao je 5-6 godina, bio je predškolska uzrast, vraćamo se mi iz vrtića, idemo u nabavku u Vero i ulazimo u mesaru i on ovako gleda u mesari glave, razne neke, svinjska glava, gleda u mene, gleda, ljuto. Gleda u mesara, ljut, besan. Pa gleda ono meso, one glave. Ja rekao, dapčel, sve u redu. Da, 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 sve u redu, sve u redu, kupi ti to. Pa da idemo kući. Ja rekao, što, u čemu je problem? Rekao, hoćeš sada pričamo ili kako? Pošto sam ja uvek, i Milan i ja smo uvek insistirali na tome da pričamo sa njim kao da je ono, odrastao, nikad nismo nego brate, pričam kao što pričam s tobom. Rekao, hoćeš da razgovaram sada, rekao, ili kad dođemo kući? Pa mogu i sada ti kažem, evo, mogu i tebi da kažem, a mogu i vama da kažem, i obrati se mesaru. A rekao, dobro, obrati se. Vi ste loši ljudi, vi prodajete mrtve životinje, ovo što vi prodajete, gospodine, to je strah. I ja i mesar se pogledamo. Rekao, izvinite, rekao, samo ako može, rekao, da platite, hvala, doviđenja. Ja izgubila moć govora. Što dolazimo kući, ja ostavila kese, umili se sve, rekao, sedi, rekao, da pričamo, rekao, kako je bila, rekao, ona epizoda, rekao, malo pre, rekao, kod mesara, možda mi objasniš o čemu se radi. Pa sad ću da ti objasnim. Ti kad ubiješ životinju, ta životinja se plaši. I ti onda to jedeš. Da li je to u redu, pitam ja tebe. I ja gledam ovako u moje dete od 5-6 godina i uradim mu, jer nemam šta da mu kažem na istinu koju mi je upravo izgovorio. Pa dobro, rekao, Cuki, pa ima ljudi koji jedu meso, a ima ljudi koji ne jedu meso. Rekao, to je potpuno normalno, rekao, imaš svoje pravo izbora, rekao, možda jedeš samo da cepaš, rekao, samo travu da jedeš, a možda jedeš i, mislim, imaš to svoje, to je tvoj izbor. Ali ne moraš, rekao, tako da se postavljaš, rekao, i da grdiš, rekao, čika mesara koji ni kriv ni dužan, rekao, čovjek pozeleneo, rekao, kako mu se obratio, rekao, to nije u redu. Rekao, ima ljudi koji jedu meso, ima ljudi koji ne jedu meso, rekao, odakle tebi ideja, rekao, gde si ti to čuo? Pa ja to znam. Rekao, odakle ti to? Pa ja tako, to znam. Dobro, a nikad nije slagao, znači kad je bio mali... Ali to jeste jedna od filozofija ono veganstva i vegetarijanaca, znaš, kao da unosiš strah životinje koja je ubijena time što jedeš. Stvarno je tako. Pa jeste. Što je on rekao. Pa jeste, pa jeste. Čekaj, koliko ima godina ta? Pa nije ni 6 godina imao. Da. I onda sam ja, pošto on mene nikada nije slagao, ni za šta. Od malena je naučen da nije lepo lagati, iako je najcrnja istina, reci i mami i tati, jer su ti mama i tata najbolji prijatelji, najbolji drugari. Nije, moraš da nam kažeš sve, kad je najcrnje, ti moraš da nam kažeš to. I nije lepo lagati. Kad je progovorio, nije lepo lagati.
Dobro, rekao, odakle ti to? Ja to znam. I ja krenem da kopam iz vrtića, ali ima neki vegan, rekao, da ga uči da nije lepo jesti meso. Mislim, Milan je mesožder, ja mogu da živim bez mesa, nisam neki mesožder, ali znaš ono, Da li postoji neko dete, rekao neka od vaspitačica, rekao da ih uči da nije meso dobro, da to nije u redu, da, znaš, niko ništa, rekao, naopako, svi jedu meso, nemamo, kaže, nijednog vegana, nijednog vegetarijanca. Nije veganski vrtić. Gde on to čuo? Znaš, mislim, mi gledamo u kući Discovery, History, ali gde on zna da pročita dole sapta, onaj prevod. Da. Znaš, nema tu... I da to razume na taj način, kako je on to... I onda ja uđem u zečiju rupu, ja uđem u rabbit hole, ja onda krenem da googlam i ustanovim da se deca rađaju osvešćena. Oni se tako rađaju. Oni se rađaju tako da znaju apsolutno sve. Mi ih teramo i učimo. Nekog će reći pogrešno, neko će reći... sve stvar ukusa, ali deca se rađaju osvešćena i deca sve znaju. I ovde samo ih treba slušati. Baš ih treba slušati i baviti se njima. Bio isto gost pa je pričao psiholog. Ovo što si ti sad rekla, pa da se nadovežem, rađaju se s osjećajem za pravdu, mislim da je tako rekao. Vuk, to što on zna, to je upravo to. Gde on osjeća da je tu neka nepravda načinjena i sad razmišlja o tome kako, zašto je došlo do toga. Pa to smo pričali. Pa to trebaju nam 3 podcasta o čemu je on sve, šta je on sve izgovorio i kako je on došao do tog saznanja. Pa je, to je da se knjiga napiše. Pa bukvalno. Da. A ovo što sam na početku podcasta pomenula, tvoju energiju, mislim ti zaista tako deluješ sad, kad pričaš o njemu, ne znam, sad Milana ne poznajemo ni u javnosti toliko, niti on čovek to želi. Ne voli da se slike, da. On je čovek iz senke. Ne, ti su najvažniji. Apsolutno. Ali tebe znamo ovako sa nastupa i gostovanja i deluje mi da je Vuk pokupio od tebe taj neki ekstravertni nastup pa i jeste, uopšte ponašanje. Pa jeste, ali nije samo pokupio od mene to, on je u znaku, isti znak kao i majka. Mm-hmm. Apropo njegove izjave, sve me zanima i to me nervira. Kako je to izgovorio mene, kao da je neko mlatno aluminijumsko bejsbol palicom po glavi, jer sam i ja bila takva kad sam bila mala. I kad sam recimo počela da sviram čelo, ja sam, to je bio 4. ili 5. instrument sa 6,5 godina, pošto je meni tata, moj otac i majka su ustanovili da sam nenormalno muzikalna, kad sam imala negde 3-4 godine, i onda mi je tata tutnuo violinu kad sam imala 4 godine, da ja sviram violinu, i onda na prvo, pazi, 4 beba, 4 godine, i na prvom času violina, i sad ja držim violinu ovako i sad ona mene uči kako ja sad treba da držim tu violinu. A zašto ja, rekao, ne držim sada ovako? Jel moram ja sad, kaže ona, ali moramo da vidim, da naučimo da držimo samo violinu, da ne moraš da pridržavaš sve vreme. Ali ja hoću da sviram ono tiruru, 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 ti, tiruru, tiruru, tu. Kao, hoću da sviram Mozarta već. Mislim, kad ću ja početi da sviram Mozarta, da je ova učiteljica, nastavnica zvala oca jer je bilo pozvano, kao, ne može s njom da se radi, ona hoće odmah da sviram Mozarta. Kao, neće da vežba, jednostavno neću da sviram krompire, hoću da sviram mirere, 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 si. Neću da sviram ništa što nije Mozart, odnosno to. Tiruru, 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 ti. Onda sam, ne znam, klavir, pa i dok nisam došla do čela. I čelo je moj najbolji drug bio u sledećih 20 i kusur godina. Ali i sve me je zanimalo. A kasnije kad sam bila na akademiji, počela me zanima i gluma. Da se bavim i gluma, moja najbolja drugarica u tom trenutku, pozorišna rediteljka. Ja sam igrala kod nje u diplomskoj njenoj predstavi, pa kad sam ustanovila na drugoj godini akademije da ja više neću da se bavim muzikom, da ja ću da budem glumica sutra.
I tako. I kad je Vuk izgovorio sve me zanime, to me ne rovi, neko, nemoj, molim te, ne treba mi to u životu. Pa šta sad, da, mislim, ja sam 3. februara rođena, on je 5. Tako da on nije pokupio samo, jeste, to ne kažem ja, nego kažu njegovi profesori iz njegove škole da je nenormalno muzikalan i talentovan za muziku. Tako da je to pokupio ne samo od mene, nego i od njegove tetke, moje sestre, i od moje mame, i od mog oca. Mi smo svi porodično, svi smo muzičari, a od oca je nasledio, Bogu hvala, te je nasledio talenat za ekonomiju i za štednju i to vezano znači, za... Znači ima malo i toga za novac, i te strane. Bogu da, hvala. I uopšte cela porodica mog muža, svi su bili ekonomisti, tako da je od njih nasledio to, a da je rekao, super. Znači, bar, znaš, ono... Dobro, onda odlično izbalansirano ima... Fenomenalno, pošto je mama ima rupe u džepovima, tako da... Pa, sva sreća, to je za umetnike uobičajeno pa, i normalno, kažem, i očekivano. Ja. Pravo tako. Tako da možeš da se braniš uvek svojom umetničkom dušom koja ne razmišlja o kasici prasici. Htjela sam da kažem nešto vezano za tvoju energiju i tu nestalnu prirodu, tako deluje. Kako si ti uspela da izbalansiraš to sa majčinstvom, ono, kad se Vuk rodio, pa sad, ajde sad oko bebe, pa se, je li bilo toga i u toj ulozi ili si se malo tu primirila? Pa znaš, možeš da se setiš kako izgleda. Kako ne mogu da se setim, ja pazi da Vuk je četvrta generacija dece koje sam ja podigla. Ja sam imala 10 godina kad se moja Tamara rodila. 5 godina kasnije se rodio moj brat od ujaka s kojim sam ono vrlo bliska. Pa je onda kasnije se rodila moja Marta, sestra od ujaka. Tako da je Vuk ono što bi Makedonci imaju običaj da kažu da kad neko tako voli decu i kad ume sa decom, ona je dečarka. Voli da bude sa decom, tako da meni uopšte to nije bilo strano, i to kupanje i previjanje i hranjenje i igranje i sve to, ali sam uspela da izbalansiram tako što sam imala i do dana današnjeg naravno bezrezervnu Milanovu podršku, jer Milan nikada nije bio od onih očeva koji govore ja pomažem Tijani, nego je bara, mislim, ti si tata, ja sam tata, ja, znači, od prvog dana, jer mi nismo imali ni baba servis, ni tetka servis, ni strina servis, mislim, Milan iz Sombora, ja iz Skoplja, mama je bila tu nekih 40-ak dana kad se Vuk rodio, i onda smo samo rekli, eti, lepo putu, igumane, ne brinj za manastir, mi ćemo sami dalje. Tako da smo mi zajedničkim snagama podizali Vuka. I da, danas zajedno ga podižemo. Mislim, nemamo, Vuk nikada nije imao dadilju. Vuk je svugde išao sa nama. Da, to sam baš htela da pitam koliko ste ga vodali na turneje. Svugde. Pa pazi, nisam ja... Pa u trenutku kad se Vuk rodio, ja sam postala koncertni pevač, a do tada sam radila i u klubovima, između ostalog. Jer sam, bila sam u fazonu, brate, ja ne mogu da i jedno i drugo, mislim i klub i onda da budem, ne. Mislim, ja sam počela da radi već, Vuk ima 4 meseca kad sam ja počela već da radim i da pevam i da putujem i da ide s nama, ili on ostane sa tatom, ili dođe s nama, ili naš, ili idemo svi zajedno. Tako da bezrezervna podrška Milanova, jer da nismo zajedno učestvovali u tome, ja mislim da bi ja flipnula davnih dana. Pa da, nešto bi žrtvovala sigurno. Da, ali smo dobri smo producenti, i Milan i ja, producenti našeg života, naših života, tako da smo dobro organizovani, i ja stalno kako stižeš sve, i da budeš i mama prvenstveno, i da budeš supruga, i da budeš domaćica, i da budeš sve što jedno domaćinstvo iziskuje, uz dobru organizaciju je apsolutno sve moguće.
I da budeš ti Jana Dapčević. Pa dobro, da. To je minorna uloga, potpuno benigna. Tu nebitna. O, šalim se. A zaboraviš ponekad na sebe ili ne, si tu prisutna? Ne, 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 voli sebe i neka ne, sebe to, voli to. Tebe. Znaš kako, samo nežno prema sebi. To je mene moja mama naučila, da uvek nađem vremena za sebe. Ali imam tu sreću da, recimo sad iz ove perspektive, Vuk je moj glavni partner za koncerte na Kolarcu, za predstave, da li je JDP, da li je BDP, da li je Narodno pozorište. Imam, nalazim vremena za sebe, znači negujem sebe iz polja, ali više negujem sebe iznutra. Tako što čitam knjige, tako što odem u šumu, osamim se, pola sata budem sama, ispričam se sama sa sobom, odem u pozorište, znaš, happy wife, happy life, znaš, moram da imam vremena za sebe, da bi bila ja spokojna, srećna, mirna, normalna, da bi bila normalna njima dvoma. Znaš, tako da insistiram na tome da nađem vremena za sebe. Vuk dok je odrastao, rekla si da ste vi negde podelili uloge, nema tu, pomažem ja njemu, pomaže on meni. Mislim, okej, pomažemo jedno drugo, mislim, kad je pomoć potrebna, ali zna se ko je ženska, ko je muška, roditeljska figura. Tako je, brate. ovde često pričamo o metodama vaspitanja i sad super mi je ovo što si ispričala koliko razgovarate sa Vukom zajedno i pojedinačno, verovatno ti, da, i tata i on zasebno. U poslednje vreme više ali, tata nego više, mama. Da, pa to kako potpuno, raste. Pa potpuno legitimno da u ovim godinama više razgovara sa tatom oko nekih tema. Ali pitaš nekada šta kažeš? Ne, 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 on se sam poveri. Aha. Vuk se u nekom trenutku, mislim, poveri. I prepriča o čemu je pričao sa tatom. Vaspitavamo ga tako kako znači, su... Znači, da, nema tajni. To ne, nema tajni, ne, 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 to nema, mi nemamo tepihe u kući. Nemamo tepihe u kući jer ne stavljamo apsolutno ništa po tepih, jer ako toliko stavljaš po tepih, onda u nekom trenutku se ti ne možeš to više da preskačeš i sapleteš se, brate, padneš. Znaš, tako da apsolutno nema tajni. Ako vidimo da nešto škripi, onda sednemo, ajmo sastanak porodični, onda pričamo i nađemo zajednički jezik i nađemo rešenje ako postoji neki problem. Vaspitavamo ga tako kako su nas, naši roditelji, Milanovi, njega i moji, mene, vaspitavali. Da je sad iz ove perspektive dovoljno odrastao da sam odgovara za svoje postupke, da ako napravi neko s, nosi izvesne konsekvence, on je svestan toga. Znaš, ono kad je bio mlađi, manji, znali smo da ga kaznimo, nema telefona dva dana, pa onda pa kao Hirošime. A sad iz ove perspektive nikada ga nismo nešto preterano kažnjavali, nego samo govoriš, brate, za svoje postupke i snosiš konsekvence, posledice. Tako da je samostalan je, ono... Jeste mu davali slobodu? Znaš, ono, pustiš ga, ostavi ovo. Jede zemlju. Pa i ja sam jela zemlju, brate, pre toliko godina. Pa neka padne. Ili ono, meni su mame fenomenalne. Pazi, nemoj da padneš. Pa pašće ako mu kažeš da ne padne. Pa naravno će da padne, brate. Šta? Poslala si univerzumu, si ti sama poslala, čoveče. Sama si ti i u istom trenutku, kako si rekla, nema da padneš, poslala si univerzumu poruku i to on će da padne. I da te padne. Nemoj da skačeš na krevetu. To je takva greška. Nemoj da skačeš na krevetu i nemoj da se vrtiš oko svoje ose. A to najviše vole. Pa to... I da se glate na stolicu. Pa tako treba, pa to i treba. Da.
Jer kad se vrte oko svoje ose, onda razvijaju svoje sinapse. I treba da se vrti, vrti se. I skači, brate, pa ako padneš, padneš, brate, razbiješ se tu rutu. Ništa, pa sad, pao se. Znaš, nikada mu nismo ono, nemoj sad, nemoj da jedeš zemlju. Kao marionetu, ono, da ga držiš na končićima, znaš. Pa ne, upravljaš. Ispod staklenog da, zvona. Mislim, znaš, to je greška, uf. Jesi bila zabrinuta nekad za njega? Se sećaš nekog perioda ili momenta da si se baš nešto zabrinula? Pa znaš šta je, Vuk imao užasan problem, recimo, kad je bio manji do neke svoje, pa da ne pretvaramo, dobre šeste godine, nije jeo ništa. Znači, štapić? Pa bio kod saraga. Suvoća. Jer ima problem sa trećim krajnikom i sa krajnicima. I niko ovde nije hteo da operiše krajnike. Ovaj, na kraju smo to uradili u Skoplju, jer smo našli nekog divnog, jednog divnog ovaj, doktora, doktor Georgi Orovčanec, sad je već u penziji, koji kad je video Vuka s vrata, sam rekao, a, treći krajnik. A ja kažem, ne, izvadili smo ga prošle godine. Ja kažem, vratio se. Znači, ništa živo nije jeo do šeste godine, jer ima problem što sa trećim krajnikom, što sa krajnikom, njemu se resica nije videla uopšte, užasno sam bila zabrinuta. I ne samo ja i Milan. Ništa živo nije jeo. On je kako smo te krajnike, zahvaljujući toj metodi koju je profesor doktor Rovčanec tada ovaj, upražnjava u Skoplju, on je laserom njemu smanjio samo ovaj, i ostavio dva patrljka, jer kažu da su krajnici, koliko su dobri, toliko su i loši i obrnuto. Ovaj, i on kad je to, kad smo to uradili, kad smo sanirali taj problem, isklonili, on je počeo da otkriva razne, on je počeo da jede, on pepicu nije jeo do tada, on nije znao šta je paradajz. On je imao dva, tri jela koje je samo jeo i to je to. I tu sam recimo tih prvih godina, se sećam Marko, moj brat od ujaka je govorio, nemoj da se sekiraš, branit ćeš mu, u nekom trenutku ćeš mu braniti da jede. Iskulire kao porašće, znaš, znam, ja sam bio takav, vidi me sad. Ma nemoj, mogo si da mi prižaš do iznemoglosti, do besvesti. Ali sam užasno bila zabrinuta, kako ništa živo ne jede. Ali onda je negde oko pete, šeste godine ono počeo i da jede i voće, povrće sad ne može da zamisli dan bez voća i bez povrća. Tu imam sreću što jede sve. A sad nadoknađuje. U šeste godine je bilo povuci potegni i recimo do druge godine nije pričao uopšte. Pričao na arapsko. Na arapsko. Da, pa aljan, da, ali svađu se. A da, aljan, da. I kaže Milan, šta hoće? Rekao, pa gladan je. Otkud znaš, pa rekao, razumem ga sve. A da mu date. To ti jedino, da mu date. Rekao, šta je, gladan je. I ja pokažem, recimo, lupam čokolinu ili plazmica, i on, hapa, rekao, viš da je gladan. Tako i tu sam bila isto zabrinuta, ono, kad će dete da progovori. I desilo se kao ono vicu. Ali razumljivo pričao je on, nego samo si ga ti razumeo. Upravo tako. Da. I kao da onom vicu. Razume. I kao onom vicu. Posle dve godine imao kad je rekao, ja mislim da je vreme da sada odemo u šumicu u šetnju. Mi telefon ispod iz ruke. Rekao, Milane, ovo je progovorio, kaže, pa verovatno kao onaj crnogorski vic, pa nisam imao primjedbe. Znaš, ono kad je dete progovorilo sa četiri godine. On nije imao primjedbe za svoje druge godine, tako da je ono pričao na arapskom. Pa, ali progovorio tečno sa R, sa Š, sa, mislim, ono, ničim izazvan. On je prošle godine upisao srednju školu, ali tako? Znači, sad će drugi razred srednje. I negde sam čitala ili si ti postavila to na Instagramu, ne mogu sad da se setim, ali bila je sigurno fotografija sa ono, pratnja na maturu. Jeva. I bilo je to, ja, mala matura, mami, mali maturant. Ovo kako je, znaš, porastao. I hoću da kažem, jesi se osvestila tu negde kao
mama već velikog deteta i znaš ono da, da negde shvatiš da je on u stvari porastao, da nije više taj mali haba haba i ma to... Znaš ono, zasuzi oko i to, pa kažeš, kako, jao, vidi, ne. Odakle ovaj čovek? Kako ne, ko je ovaj čovek da? S bradom? Ima bradu, brade, čovek. Brade, oni brčići. Da, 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 ima brčići, ima bradu. Pa kako nisam? Jesam i kad je bila mala matura. Ne, ja sam inače, svi mene doživljavaju kao nekoga ko je, ono, žena mangup. Ja sam jednu jaka tako žena, emotivna, ja sam toliko emotivna, ja sam toliko krhka, ja sam tada, meni pokažeš prst, ja se rasmizdrim na 3-4 sata. Ovaj, tako da sam, ono, ja se na reklami rasplačem, mislim, kad vidim neku reklamu, o filmovima da ne pričam. Tako da sam, to prvi taj moment da mi zasuzi oko je bio kad je upisao osnovnu školu. Kad je krenuo u školu, a tu sam se raspala. A ono, kad je završio osnovnu školu... A čekaj, ono... a odlazak iz vrtića, je bilo to priredba? Kako nije, ja ne mogu čoveče. Da zaboravim te ma priredbe, ja, to je bilo. Pa kao priredba, da. Ma, strašno. Pa onda polazak u, ono, završetak osnovne škole, pa polazak u srednju školu. Pa kad je položio prijemni ispit, Bože, koliko sam ja plakala. Pa dobro, mama, pa zašto plačeš, sve mama? Sve je u redu. Pa sve u redu, ne. Pa primio sam, pa primio sam, pa položio sam prijemni, a ja ne mogu da dođem do teksta, ne mogu da izgovorim koliko sam srećna što je, znaš, ono, u prvih pet ušao u slavenski, znaš, ono... Sreća najveća. Da, pa dobro, on tada nije ni kapirao verovatno koliko je to. Da, bitno. Samo, mislim, važno da. Mu je i srećanje, da. Ali opet to je negde iz tvoje perspektive, iz tvog ugla da. Mnogo značajnije. Toliko mi se ono, kad pričam na tu temu, mi se zavrti u glavi. Da, tako da sam i tekako osvestila da sam majka jednog momka koji, eto, u februaru će, ako Bog da 16 godina, naš koji ima i devojku, i pored toga što mi je stavio veto na nećemo, evo, samo smo to rekli, nećemo ništa reći. Nismo rekli ništa pogrešno. To je pohvalno, to je lepo. Znaš, tako da to je lepo. Tinejdžerski ljubavi. Da. Tako da sam i tekako osvestila da imam momka koji se non stop gleda u... Ja? Malo mi je tesnjikava ova majica. Ne znam da li je to normalno da se tako nosi. Pa rekao, ti znaš najbolje. Hicu. Da, i nisam od onih majki nikad bila, je sad moraš ovo da obučeš, sad moraš ovo da obučeš, da imaš svoj stil. Ostavila da sam ti na stolici ispeglano šta ćeš da nosiš. Dobro, to do nekog momenta mora, mislim, kad su mlađi, ono, posebno dečaci. Pa naravno, mislim. Devojčice rano krenu same da vade iz plakara, o, da kombinuju outfit. Da, imamo ono, jednu devojčicu u obliku tako. Hane Dimitrovske, Tamarine ćerke, starije dete od moje sestre, s kojim je Vuk je inače nenormalno vezan sa njima dvoma, i sa Darenom i sa Hanom, tako da je to iz te perspektive, to znam, to je Hana sad ima 8 godina, to ne može da nosi to, mora da nosi to, ali tam, Hana ne može da nosi što mala Tamara. Da. Pa to, jedan ući dečaka i devojčicu, devojčica je mlađa, ona apsolutno ne dolazi u obzir da njoj neko ostavlja i određuje šta će ona da obuča, ona je već krenula i bratu da traži, eto, vidi, da kombinuje da. Boj, pa ne možeš, ne znam, pa plavu majicu i zeleni da. Šorc, alo. Da, dećeš to naopako, pa da. To ne možda to, ili, to, recimo to ja vidim Hanu, kad Vuk dođe, recimo crna majica, crne pantalone. Mm-hmm. Kaj si trgnal taka sve u crno, da li si ti normala? Znaš, ono staro malo. Kaj, tako, gde si ti krenuo sve crno si sve obok, kako da si normal? I tako, daj neku boju, nešto. Aj, mala bre. A koliko vremena vas dvoje, mislim, jel uspevate da nađete u stvari neko vreme za vas dvoje sami? Da budete sami, da ko pričate, ja. da šetate, da negde odete, da... Da, imamo sreću što nam je tu šumica. To je ta šumica puta, da se prošeta. Da. Mm-hmm. Imamo šumu, Bajfordovu šumu, i tu, i kad je bio mali, mislim, i dan danas,
ajmo u šetnju i onda tako se ispričamo. Svaki dan. Svaki dan. A šta najviše voliš da radiš tu sa njim? Ili imate neku omiljenu atrakciju? Da idemo u bioskop. Da idemo u bioskop, najviše na svetu volimo, i da idemo u pozorište. Da idemo u bioskop i da idemo u pozorište i da tako, eto. A koncerti, s obzirom da ste, da i on sad krenuo putem muzike? Pa skoro smo bili, nećeš verovati, svi prijatelji su u tom trenutku ispalili. Da, u Bite Vart kafeu je gostovao Cory Henry, inače čuveni pijanista i pevač funk muzike, koja je u fazi izumiranja. Ali je recimo, eto, Bite Fart kafe je jedino mesto u Beogradu koje neguje, još uvek da, neguje. Da. Bogu hvala i hvala na tome što ovaj grad ima Mišu Reljića, ja to stalno govorim, i što dovodi tako razna neka imena iz sveta te muzike koju ja inače privatno volim da slušam. I u nekom trenutku ja ustanovim da su me sve drugarice i svi prijatelji sa kojima sam se dogovarala da idem na Corya Henrya ispalili. Ja uđem u sobu, ja vidim on radi, pošto Vuk inače i sam se bavi, sam pravi svoju muziku i na Spotify-u, na platformi Spotify prezentuje tu svoju muziku i ima ozbiljan... Da, čitala sam negde da ti je prebacio, čakalo onako kroz šalu, verovatno. Da, mama zamrznuta, si živiš pod kamenom, je li moguće kao da se sa tim tvojim digitalom ne baviš toliko, mislim, je li moguće da imam 2,5 miliona slušača, ti nemaš ni 40.000. Rekao si, da, gde te prepusti? Pusti me digitala života, ti leba, ti solid. I ja vidim, on je nešto radi, neku muziku, nešto svira, pa montira. I rekao, šta radiš? Pa kao, evo radim. A rekao, sa mnom, rekao, Bitev, rekao, svira Cory Henry. Ko? Rekao, funk. A njegova muzika, ta muzika koju radi, s kojom se bavi, to je neka elektronika nova koja se zove funk. Nisam ni čula za to, moram da priznam. To je najnovija grana u elektronici. To je, mogu da slušam, više od 30 sekundi ne mogu da slušam, ali to klinci trenutno... Znači, to je najnoviji trend. To je najnovija trending. To je neki glič regetona i nekog transa. Neka kombinacija neko, toga. Da. Sve u gejnu, sve pršti, sve visoki, strašno. Ali on ima svoju platformu, ima svoje fanove, najviše iz Brazila, iz Amerike. Ovde još uvek u Srbiji niko nije čuo za tu vrstu muzike. Ja kažem, idemo na Corya Henrya, rekao, funk. Funk, rekao, ne, funk. A, ona tvoja muzika. Rekao, jeste. Rekao, to je moja muzika koju si ti slušao dok si bio u stomaku i s kojom sam te trovala po znacima naroda dok si još bio beba. Tako da će, veruj mi, dopašće ti se. Ajmo, rekao, na koncert. I ja odem sa svojim sinom na koncert u Bite Fart kafe, gde on posle koncerta opčinjen je bio muzičarima, pa Bogu hvala, sve vrhunski muzičari u bendu. I bio je u fazonu, molim te, sledeći put kad ima nešto ovakvo, vodi me sa sobom, preko nikakav problem, tako da mi je on sad glavni partner za tako neke koncerte. I sad zna da postoji i funk, a ne samo funk. Na, ne samo funk. Da je funk bio pre funk. A to je ona tvoja muzika. Okej. Ali je bio u fazonu, brate, kako sviraju, ja vidi ove dve crnke što pevaju prateće. Ne treba im mikrofon otprilike. Oduševljenje. Da, i Miša, sećam se kako smo ušli, kao, Miša, dovela si Vuka, kakav si kraljica. Preko nisam imala s kim da dođem, pa eto. Pa dobro da se prenese na nekog. Da. Iako ono što si pomenula, funk umire, mislim sve manje takvih nastupa i svirki. Pa jeste, ali zahvaljujući Bite Fart kafeu imamo... Pa to, da se jedu mlađe generacije, mislim da ima neko da sluša i za 50 godina. Znaš kako, ja volim da kažem da sve dolazi iz kuće. Znači, ako ti detetu usadiš od malena, da imaš, ti nemaš ovakvu muziku, imaš samo dobru muziku i lošu muziku. Znači, imamo tu sreću da smo i Milan i ja potkovani, mislim, slušali smo razne muzike,
ali smo eto i njemu usadili da zna da razlikuje dobru i lošu muziku. Mislim, zna u našoj kući da se zavrti Toma Zdravković i Šaban Bajramović i Vesna Zmijanac. Dobro, ali to je najbolje od te vrste muzike, sad imaš pa to različite ti kažem, vrste, svuda ima nekog ali to šunda. Se, to, ona muzika, loša muzika se nikad nije slušala kod nas u kući. Znači, od malena mu se puštala naš kvalitetna muzika. Tako da ja volim da kažem da sve, apsolutno sve, dolazi iz kuće. To je znači, ovaj... kako ti, po znacima navoda, izdresiraš tvoje dete i njegovo uvo, tu će muziku da sluša. I pored toga što recimo sva rodbina moja i svi moji prijatelji su u fazonu, ha, vidjet ćeš ti kad on dođe u neke godine, znaš ono 15, 16, 17, kad krene da izlazi to splavovi. Ludilo, žurke, splavovi, narodnjaci, ma kak. Kad ono funk. Ma kad ono funk. Ali okej. Okay. Mislim, nije trap. Ne, sva sreća. Morat ću da izguglam taj funk da vidim šta je to. Da preslušam. Poznat ću ti linkić ja sa njegovom muzikom. No, odlično, eto, da. Tamo. Da ima nekog fana iz Srbije. Da. Nije samo muzika, ono, da ulazi na uši, nego pričali smo o tome ovde, opet kažem, nebrojano puta, o modelu iz kuće sad. Milan, i ti ste njemu modeli. Ne znam sad tako da li je tata više nego mama, pošto je dečak. Muškoj deci, da ste... Pa muškoj deci u biti više otac. Model. Pa da. Pa, mislim, tako je bilo od kad je svete veka. Ne, i mislim, to što razgovarate, to je naravno prednost i veliki plus, ali ono što on, opet sad da se vratim na te stručnjake koji su i ovde gostovali više puta, ono što dete vidi i čuje, to je, vidi i prati, dok odrasta je mnogo važnije. I evo sad i ta muzika, recimo, kojom se on bavi. Ali pomisliš nekad... Možda da vi niste muzičari, da li bi on krenuo tim putem ili... Znaš ono, ima ih koji bi rekli kao da li on to radi da nama udovolji ili on to radi zato što ga stvarno zanima. Ne. Njega je, kad je se povela priča u trenutku kad se upisivao u osnovnu školu, pošto sam, naravno, ja kao muzičar sam odmah ustanovila da je muzikalan. I da je greota da se ne bavi muzikom. Stvarno je greota. Jer onda setim se nekih mojih prijatelja koji su muzikalni, a koji su završili kao doktori, kao ekonomisti, kao arhitekte, kao ljudi koji rade u marketingu. Znači, neispunjeno. I onda, su u fazonu kao, brate, što me nisi, znaš, ono, obraćaju se mami i ocu, što me niste terali da se bavim muzikom, znaš, greota, brate, ovakav glas, ovakvo uvo, a postao sam doktor. Tako da sam u samom startu, kad je se upisao u osnovnu školu, pitala sam njega, Cuki, jel bi ti da ideš u muzičku školu? I to solfeđo, do re mi fa sola si do, ako sviraš neki instrument. Zašto da ne? Pa muzika je lepa stvar, više mama se bavi muzikom. Tamara se bavi mu, tetka. Ma, baka, deda. Znaš, lepo je to je lepo, to je lepa umetnost. Preko slušamo muziku, stalno nešto pradi u kući. To mora stalno nešto da svira. Pa ajde, zašto da ne? I primi se. Da bi sledeće godine bio u fazonu, ja hoću sviram klavir. Rekao, sine, pijanista ima koliko voliš. A muzikala neko za gudački, mislim se u sebi, instrument neki, on bi rasturio da je svirao neku violinu ili čelo. Ali sam, naravno, osluškivala svoje dete tada kao profesionalni muzičar. Znam da kad si instrumentalista, kad si pogotovo gudač, i ne samo gudač, i pijanista, ako hoćeš da se baviš sa tim, ti moraš da vežbaš, jer 1% je talenat, a 99% je rad. Ako ćeš ti da se baviš tim, onda, znaš, ja bi da sviram klavir. Dobro, okej, klavir, neka bude klavir. Ali ajde da probamo, bilo, ne, klavir, okej. Onda krene druga godina osnovne muzičke škole i onda treba još jedan instrument. Koji je rekao drugi instrument? Klavir.
i super je, on je to vežbo i sve, sve do nekog trenutka, tamo je bio neki 6. ili 7. razred, ispiši me iz, iz muzičke škole, neću više da idem u muzičku školu. Dakle, bit će ti, mnogo će ti biti krivo. I mnogo je pogrešno odustajati, rekao Vuče. Došao si sad ovdje, imaš još 2 godine, brate, istaraj to do kraja. Veruj mi, evo, veruj bratu svome, bit će ti krivo ukoliko sad ti kažeš ja neću se bavim više muzikom. Veruj mi. I onda mu ispričam priču kako sam ja htela na akademiji da batalim muziku, da budem, znaš, ono, glumica, a sva sreća, pa sam poslušala roditelje i produžila da se bavim muzikom. I dobro, sad evo jedno i drugo kombinuješ. Tako je. I on je završio nižu muzičku školu i onda kad je krenuo da se bavi ovom muzikom svojom, tačno u periodu kad je trebao da se odluči da li će to da bude 12. treća, druga, gimnazija, znaš, ono, 12. najbliža, najbolja škola je najbliža škola, pošto nam je 12. najbliža. Rekao, trebalo bi, rekao, da pričamo na temu gde ćeš da upišeš srednju školu. A, ja sam odlučio. Rekao, šta si odlučio? Pa, bit će to muzička gimnazija. A rekao, ti si odlučio? Pa, dobro, rekao, što? Šta ćeš da sviraš? Hoćeš vokalno-instrumentalni? Ne, nastavno teoretski. Zanima me harmonija, i pored toga što sam je učio, kaže u nižoj, zanima me harmonija i hoću malo da sinapse što se tiče tih. A treba mi, kaže, za ovu moju muziku mi treba malo harmonije više. Dobro. Prijemni ti je, rekao, za 3 meseca, pa rekao, ti vidi šta ćeš. I onda je našao profesorku, privatne časove sebi uplatio i išao na nekoliko seansi i položio prijemni, sve sam. Čovjek je sam svoj organizator, da. Niko ne treba. I čovjek je upisao, da. Slovenski i super. Tera cep. A ja sam htela da te pitam kako ga pripremate, ono, znaš, za život, za sve te neke nedaće, prepreke koje može da mu donese, da ne može, nije uvek sve tako. Pa naravno, znaš, da nije sve uvek tako, prijemni, pa znaš šta, položiš, pa zaljubiš se, pa imaš tu devojku, pa znaš, nego nikad se ne zna, posebno u ovom ludom svetu u kojem živimo. Tako je. Znaš kako, razne stvari se dešavaju u našem okruženju. Izgubimo prijatelja, znaš, skoro su mu, nažalost, umrli i baka, i deka, i tetka. Dobro, kaže, šta se desilo? Preko Cuki desio se život. Moraš tako da budeš pripremljen i na tu vrstu boli na koju se navikavaš tokom godina. Jer ta bol nikad neće proći, nikad neće prestati. Samo ćeš se navikavati. Eto, rekao, to je život. I sad si zaljubljen. Desit će se da to se nekad istopi. A ne, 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 to se neće desiti. Preko, desit će se, rekao, i to je život. Znači, tako uz naš život i uz naše životne situacije i on dolazi to saznanje, u stvari, da nije sve ptica, prepelica, leptir, roza, šarenicu, super. Da, naš, sve ide glatko, smooth. Da, da, da. A je počeo da izlazi već ili ono, ili se tek sprema? Da ga puštate da izađe u vikendom? Da. Sa društvom i to ide sve regulno. Pa da. Ili ima i kod tebe, ono, ostaješ uveče, čekaš da se vrati, ne, si spokojna, veruješ mu? Ne, čekam, nego se dogovorimo kad dođe. Do koliko sati možda ostane? Do pola 12. Znači, pre ponoći, ko pepeljika, mora kući. Dobro. Da, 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 pa mora da se znaju neke. Dobro, mene mora zanima, da ima, mislim, moje su deca malo mlađe, da šta tako pričam. Mora da ima pitam. Nekih limita. E. Znaš, mora da ima neke granica. Mislim, ja jesam, što kažem, ti si moja najbolja drugarica. Ali si mi i mama. Znači, tu mora da se znaju neki limiti. Tako da ima određeno
kad se izlazi, kad se dolazi kući, kad se, znaš, mora. I ja sam strožija. Ja sam Himmler. Mm-hmm. Ti si bad cop. Himmler i, da, da, bad good, ja sam bad cop. Dobro, pa treba postavljati granice, o tome smo često pričali. Da, da, apsolutno. Ovaj, da, čak ovaj je rečeno više puta da deca čak vape negde absolutno za granicu, imaju potrebu za granicu. Pa mora da bi znao, da bi znao, apropo gore pomenutog života, znaš, da zna dokle, šta, kako, zašto. Mora da se znaju granice. Mora da se postavljaju granice. Jeste, da nije ono sve mogući, da ovaj, ne može sve onako kako zamislimo. Ja? Ne, jer ovaj inženjer sa plavim očima od ozgo ti pomuti račune vrlo često. Znaš, nije sve onako kako si ti zamislio. Nego te mlatne kad se najmanje znadaš. Da. Vidim, mislim, sad iz priče a i svojih ranijih intervjua shvatila sam koliko ste bliski, Vuk i ti. I naravno pitali su te ovo što ću ja da te pitam, svi to moraju da pitaju. Da li si zažalila što imaš još neko dete? A znam da si imala, da je bilo problema ranije. Pa jeste, tako, pa mislim, mi smo njega čekali 7 godina. Ovaj, i u trenutku kad se rodio, sva pažnja, sva energija, sva ljubav, sve živo je bilo podređeno njemu. Iz ove perspektive zažalila. Nisam. Ne zažalila, da bi volela možda. Možda bi on, mislim, dobro, on bi verovatno bi mu bilo zanimljivije. On se penjio na glavu, on je hteo brata, znači ne sataš, do skoro. Ali imamo tu sreću da smo i Tamara i ja vezane kao creva. Ovaj, i samim tim je i on nenormalno povezan sa Hanom i sa Darenom. I on sam iz ove perspektive kaže, nije tačno da ja nemam sestru i brata. Imam Hanu i Darena. Jesu 4-4-2 km odavde, ali imamo video poziv, imamo, znaš... Bliskost, da. Imamo bliskost, bliski, tako da nisam zažalila u nijednom trenutku. On je stvari... Jer on vredi za 16-oro. Neke živi, zdrav, ovaj, nisam zažalila. Da, on je bio ovaj, ono, ozbiljno željeno dete. I tako. Znači, se deca često dese, kad neko kaže desilo se, nismo planirali to. Da, to mi nikad neće biti jasno. Kako možda se desi čovječe dete? Pa nije... Pa možda tako kažu, ne znaš, da. Ali ima ljudi koji su, ali ovo ovako kad pričaš, ja mislim da negde i dete, čini mi se i beba kad se rodi da to oseti. Znaš, da li je stvarno bila željena i voljna, kao kako da s tom ne ljubavlju, onako od prvog trenutka, kako od prvog ne sekunda. Kako ne, pa to od bebe osete dok su u stomaku. U stomaku, da. Pa mislim, što je potpuno, znaš, potpuno razumljivo, ali se stalno preispitujem, ja ne znam, ja kapiram da i sve majke, da li sam dobra mama, da li dobro vaspitavam moje dete, da li dovoljno pričam s njim. O to upeh od pričanja, non stop. Znaš, ono, tu su razni neki strahovi koji su, mislim, svi strahovi su iracionalni. To sam, dosta je trebalo rada na meni, na mojoj duši, na mojoj glavi. Znaš, dosta rada da osvestim to kod sebe, da nijedna mama nije idealna. Znaš, da nije, znaš, ne možeš ti da budeš najbolja mama na svetu, da. Mislim, stalno se preispitujem da li sam dobro uradila. To ne da li postoji. Je, da. Kako da li je dobro, znaš, kako je što super ti ispalo ovo dete. Znaš, ono, super je ispao. To ga čujem. Znaš, i onda se desi da neki njegovi profesori iz njegove škole, srednje škole, kažu, divan ste posao napravili, to je jedno od retke dece koja uvek na hodniku i pozdravi i nasmeje se i, znaš, ono, zna da se zahvali, da, znaš, ono, da je lepo vaspitana, me ja onda porastem, sine, budem ko Rusija, razumeš? Još da nema ništa lepše kad ti profesor koji predaje
detetu da ti tako nešto kaže. Tako da, znaš, ono, dobar smo posao završili, Milan i ja. Dobro ispo. Ne, upravo to te osam, evo, pred kraj da te pitam kad si bila najponosnija na Vuka, zapravo, mislim, ponosna si na njega kad nešto sam učini, da, kaže, da, napravi, da. Ali i ovo kad čuješ od ljudi, ne, čije mišljenje ceniš, kako pre svega, ne, kako nešto. I tekako sam ponosna. I Milan i ja smo ponosni. I čemu te je Vuk naučio? Ali ima nešto da možeš da kažeš, naučilo me moje dete? Osim onoga da mesar prodaje strah. Da. Da mesar prodaje strah. Pa znaš kako, naučio me da čvršće stojim na nogama i da više volim sebe. Jer je od malena je bio fazonu, ma, proći će to, pusti, idi skuliraj, znaš, sve je super, samo ti budi srećna, bitno je da smo svi zdravi, da smo svi srećni. E, to sam naučila od njega, da više volim sebe i da čvršće stojim na nogama. Bravo za Vuk. Dobre. Je li ima neki savjet koji si Vuku dali ili planiraš da mu daš nešto vezano za muziku, za život, za nešto, neko, znaš, ono majčinski? Pa da... ne znam, verovatno mu to svakodnevno govorim. Da, mislim, Vuk je takvo dete, nikada ga nisam učila, recimo, šta je empatija. On se takav rodio. Uvek je bio, i kad je bio u vrtiću, bio, pošto je taj vrtić bio između ostalog inkluzivan, i ovaj, bio je jedan dečak koji je imao probleme u razvoju. I Vuk je bio taj koji je stalno bio s njim. A nikomu to nije rekao. On je sam insistirao na to. Osećao da nešto treba da bude uz njega. Recimo, stalno ga savjetujem, i to mu svakodnevno govorim, da mora da ima neki filter. Mora da ima neki filter. Mora više da pazi na sebe, jer on apsolutno nikakav filter nema. Užasno je emotivan. Baš je ono... takav je. Onda kad vidi macu na ulici, kao, ja, ajde da je uzmemo, da je da uzmemo, čovječe, si normalan, bađa će da je rastrgne. Pošto imamo pudlu koji misli da je pitbull. Kao i sve pudle. Dob, to ne je verovatno. I on bi sve moguće pse i mačke u kraju udomio, on bi sve, svu decu sveta spasio, on bi, znaš, ovo sve što se dešava sada trenutno, to njega tako... Opterećuje. Tako opterećuje. Mm. Rekao, sine, ne možeš da, mora da imaš filter. Znaš, i toga svaki dan pričamo na tu temu. Znaš, mora da ima filter. Jer se to kod njega reflektuje, nećeš verovati, kašljem. Ja čim vidim, čim vidim da on ima taj suvi kašalj, pošto se lečimo homeopatijom već dugi niz godina, i on i ja, naša homeopatkinja nam je to predočila da Vuk nema, recimo kad smo prvog psa izgubili, on je kašljao nedeljama, nismo znali šta mu je. Znači sve psihosomatski u stvari. Moraš da imaš filter, rekao, sine, moraš to da isfiltriraš nekako. E, to mu stalno govorim, da. I to, život, dešava se život. Pa to je da bi poneo svu težinu onoga što će jednog dana možda... Šta te čeka? Da grune iz vedra neba. Mislim, svima nama se desi povremeno nekom češće nekom reći. Samo to i šamara. Skoro smo gledali zajedno film koji toplo preporučujem svim roditeljima, pogotovo dece adolescenata i dece u pubertetu, da pogledaju zajedno Za danas toliko. Znala sam da ćeš da izgovoriš, znači, ove tri, za danas toliko, tri reči. Znači, to je film koji te natera da ponovo pomisliš i dođeš do saznanja, realnog saznanja, da je život lep. Da je život divan, da je život... Da je toliko sreće ima oko tebe.
toliko radosti. I da... I da je ona u najjednostavnijim... U toliko jednostavnim oblicima, da, u toliko jednostavnim osjećanjima. Ne traži mnogo. Čupavci su, bre, na sreća, čoveče. Da. Znači, ni, ne, i onda ta komunikacija te divne porodice iz Kragujevca, ovaj, koja nikad nikoga ne osuđuje od članova porodice, zašto se ti nisi oženio, zašto ti ne... Nema toga, nego prigrliš tog nekog ko ti je blizak i ne osuđuješ ga. On je drugačiji. Pa šta ako je drugačiji? Ja njega takav volim. Takav kakav je, da. Takav, takvo kakav je. I ta stvarno toplo preporučuje, mene taj film do te mere pomerio da sam ja došla do reditelja tog filma, Marka Đorđevića, i iskreno sam imala sam nenormalnu želju da ga upoznam, da ga zagrlim, da mu čestitam na takvom remek delu. Tako da, eto, toplo preporučujem svima da pogledaju taj film. I ja sam ga s Vukom gledala. Mi smo ga gledali porodično. Ja sam čekala da vidim da li će deca razumeti pošto su mali i sad oni se očekuju tu neku akciju. Da. I Vuk je bio fazon, šta gledamo? I šta sad? Šta će sad? Da, hoće nešto se desi? Kad će da počne? Da, kad će počeo film? Je počeo film. Međutim, na kraju su skapirali. Da, ali na istim mestima mu je zasuzilo oko, gde i meni. Znači, i smejali smo se u istim scenama. I smejali smo se, pogotovo ona scena, ona scena kad se raspravljaju. A to, ne, nama je bilo s Lubenicama kad pele, to je bio hit. To je ćao. Da. I sa, a za vožnju? Ta pa scena. Ta scena kad se raspravljaju njih troje. Pa to smo umile, ja sam na glas se smijala. Tri puta sam ga gledala. Da. I svaki put nađem nešto novo. Tako da je to jedan od divnijih filmova koje sam ono u poslednjih nekoliko godina pogledala i u top 5. Ovo, što kad sam rekla Marku, rekao Forman, tri filma od Formana, rekao i ti. I jedan Tarkovski. Kakva čast. On kaže, brotu, kakvom sam društvu. Koja ekipa je. E, rekao, Rubljovo, Tarkovskog, rekao, Kosa, Amadeus i Leti iznad kukačeg gnezda od Formana, rekao i ti. Kaže, u društvu sam fenomenal. To je to, ne mora više ništa da snima. Završi. Bukvalno. Ovaj, topla preporuka i što se mene tiče za taj film. Da. Ovaj, sad moramo da završamo. Šta radimo? Ništa, samo da, eto, roditeljima... Sledeći put dođi, dovedi Vuka, da nam neki biser... Da neki biser prospe, ne verujem da će teti... Malo da isfilozofira. Ne verujem da će teti, njega su zvali da bude gost u jednom jutarnjem programu, on rekao, napada mi napada. Dobro, kad malo poraste, kad izađe iz tog adolescenskog... Da, malo mu je frkica. Buntovništvo. Upravo tako, buntovnik bez razlaca. Ali eto, preporuka, mislim, ono, svim roditeljima koji gledaju ovaj podcast, da... Ja bih recimo zabranila svugde u svetu da se deci daje telefon od ono do 12. godine života. Kompjuter i telefon nikako. Ne postoji. Da. Znači da se teško, više čitaju knjige, nažalost, da se više sluša kvalitetna muzika, da se više sluša dečije. Ja kad sam čula da se doneo novi zakon da nema dečijeg obrazovnog programa i uopšte dečijeg programa na nacionalnim televizijama, sam bila fazon, pa moguće. Otvorila se crna rupa i samo upadamo ono jedno po jedno. To je nedopustivo. Da ne postoji, mi nemamo dečiji program. Pa mislim, da, mi imamo jednu televiziju koja je na nekom kablu i to je sve što ima za decu. Mi nemamo dečiji program koji je napravljen za decu od tog uzrasta, kao što smo mi imali, recimo, svašta nešto smo imali, čoveč, imali smo Poletarac, imali smo Laku noć deca, pa imali smo, ali sad ne gledaju televiziju, sad, oni su sad u telefonima od vrtićkog uzrasta. Pa dobro, evo podcast za decu. Pa može, da. Obrazovni program za decu. Pa neka gledaju, da, mogu pa da gledaju kaže, to na YouTube, da. To je strašno, to ti telefoni, to... Jeste, i mislim, i Vuk visi na TikToku. Manje više. Pa ja visim na TikToku i na Instagramu, mislim, televiziju ne gledamo ni... Da, ali drugačije, zamisli da si visila od svoje treće, četvrte godine do sad. Znaš, kad smo mi uzeli telefon prvi put u ruku. Ja sam već bila... I to bila, je bio onaj telefon sa onim... Do, bukvalno dok na zapi veš, napišeš tipkice, sms... Da, dok napišeš poruku... Osediš. Pola sata.
Tako da sam ono za to, eto, da se više slušaju, ovaj, ono, ima nekoliko nas dinosaurusa koji se bavimo tom dečijom, autorskom dečijom muzikom, imamo to divno dečije Beogradsko proleće. Znači, još proleće. Nije sve izgubljeno. Pa to ti kažem, ima nekoliko nas dinosaurusa koji se, ono, se bavimo tom dečijom, autorskom muzikom i ta, to dečije Beogradsko proleće koje se dešava svake godine u Dečijem kulturnom centru. Leontina je tu, ovaj, mozak cele operacije. I nekoliko nas, ono, se zdušno borimo da ostavimo nešto. Trudite se, da, upravo to, borite se. Da deca slušaju dečiju muziku. Tako da je to što više toga. I da se ostvaruju, da učestvuju i da prate. Upravo tako. Pa ima interakcija ta neka. Udavi. Ćao. E. Tijana, hvala ti još jednom što si hvala postala. Hvala tebi, Ana, što si me pozvala. I ispričala nam ovaj, sve ove anegdote, zabavila nas, prenela si mi ovu energiju da. Koju sam tražila na neki jesam način. Jesam ti prenela. Zahtevala jesi na dobro, početku ja volim snimanja. Da sam, ja volim da podijelila. Kažem da sam od onih dobrih veštica koja uzme energiju od raznih nekih ljudi, ali i vratim. I vrati, da, da. Isto mero, možda da. Čak i duplo. Podelila si svakako nešto sa mnom, pa evo, da. malo se bolje osjećam. Eto, vidiš. Eto, antistres. Baš mi je drago. E, ovaj, eto, kao što rekoh, vidjet ćemo se možda još koji put, pa ćemo nastaviti da pređemo još ovo nekolicinu pitanja koje je ostalo. Ostalo je čudo jedno pitanje, pa vidim da si škrabala. Ovaj, hvala i vama što ste bili uz ovu Mamazijaniju. Vidimo se sledeći put. Ćao svima. Mama.